Tchau, Svima, e dobrodošli u naš novi video. Danas otvaramo paketić. Čiji paketić, tvoj? U prethodnom videu smo već otvorili Đinina, a sada je na redu Emi. Tu ima svašta nešto što Ema želela i ja jedva čekam da ga otvorimo. I koju igračku prvo otvaramo, Ema? Ema je već izabrala, pa idemo. Ovaj alav svetli, jel da? Da. Pa hoćeš da mi pokažeš kako on to svetli, Ema, ali ne možeš da ga otvoriš. Daj meni da pokušam. Dobro, evo. I evo, uspela sam da ti ga otvorim. Još samo malo, izvali. Hajde, pokaži mi da vidim kako on to svetli. Sad ćemo da vidimo, pa čekaj. Ovako. Pa zašto ne svetli? Nešto ne radimo kako treba. Ne znam. Ajde, ostavit ćemo ga za kasnije. Idemo na sledeću igračku. Nemoj da se zamaraš za džabe. Idemo dalje. I to je... Ne znam koja za igračka. Šopkinsi! Aha, znači Šopkinsi. Ajde, da li ti treba pomoći oko tog otvaranja, Ema? Evo, samo malo da ti pomognem, a ti nastavi dalje. Izvoli. Hvala. Da vidimo šta tu ima u ponudi, šta možemo da dobijemo. Meni se najviše sviđa ovaj rozi. Ti si dobila žutog? Mm-hmm. Da vidimo ko je taj. Zika neki. Evo ga, ima daskicu neku, wow! Olav svetli, bravo Ema, uspela si! Da, wow, vidite, meni se boje. Kako to dobro izgleda. Šta je sledeće? Pa, hoću ovo. Popis! Da, ja ću. Čekaj, vidi, videla sam ovde da treba polako da se otvori nešto kao Lolo lutkica. Čekaj da skinemo, vidiš tu, otvaramo. Ali, jao, moramo da skinemo poklopac i gore i dole. I tu se kriju neka iznenađenja. Čekaj da vidiš, Ema, vidi, wow, šta sve ovde ima. Mnogo mi se sviđa. Hajde, otvaramo jedno po jedno i evo je kašičica neka ovde. To je za mešanje slajma. Da, to je prah. Ovde imamo neki gel, šta je ovo? I ti šta tu imaš? Wow, vidi ga pupis, Ema, to je privezak, da li ti se sviđa? Mnogo mi se sviđa. I šta tu još ima? Ti ćeš veće, naravno, naravno, ja ću da otvorim manje. Aha, bočice za merenje. I evo ga uputstvo kako se pravi ovaj slajm. A Ema je dobila... O, pa to je čašica za mešanje slajma, vidi kako je dobra, Ema. Wow, mnogo mi se sviđa. I mi smo dobili ovaj slajm. Pa, hajde da mešamo. Izvoli, vodica. Treba još vode. Evo, evo, merim. Izvoli. I sad treba da staviš i ovaj prah. Ili gel, šta je već, ja ne znam, ali super miriše. Treba da stavimo 5 kapi. Izvoli. Ili ću ipak ja nešto ide teže. 2, 3, 4, 5. I sad promešaš. Staviš prah. Otvori ga još malo, Ema. Dobro. Možeš ti to, bravo. I opet moram da ti pomognem. I sad... Mešaj! Brzo, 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 brzo i to treba da ostoji posle jedno 10 minuta. Brže, Ema, možeš ti to, brže. Ajde, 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 bravo. I ekipa, mislim da je gotov. Sada kreći. Đina nam je evo ovde, gleda crtanje, ali nema veze. Izvadi to čudo sad. Izvadi ga. Uzmi kašičicu. Yeah.
Još jedan. Otvori ga. Šta? Slajm. Džina. Igao. Ugasi crtanje, Džina. Ako ga ne gledaš. E, tako, sad na miru možemo da nastavimo. Nemoj. Dobro, Ema. Ajde, mešaj da vidimo kako će to da ispadne. Mešaj, mešaj, mešaj. Ovo, i ovo je slajm. Ej, ispada kao roze. Čekaj, Điđo. I ovo je slajm. Evo ti slajm. Evo ga slajm. Sada je bađe, tam i zadajte da se suzi na... Daj da vidimo ovamo. I sad je kasa. Sve ovo roze što vidite je prika. Da. Evo. Znači, ovo mi miriše na kokos. Znaš šta? Miriše mi na ono ulje što ja stavljam na kosu. Da mi bude mek. Pa to i stavljamo u čiteljicu. Evo misli da je kosa. Dobro. I to sad stavljamo ovde u Emin privezak za čuvanje. Ovde ceo slajm neće da stane. Čekaj, mora da može. Hajde da probamo polako. Ubacuj pomalo. Možda nije mogo ceo da stane. Još malo, još malo. I... možeš ti to. Hej, pa stvarno neće. Zašto su napravili veći slajm nešto može da stane? Odlomit ćemo malo i stavit ćemo ga u čašicu. A ti sad zatvori privezak i... Tu ćemo da stavimo. Eto ga. Jeeej! I evo ga naš pupis. Ja, hajde prvo da otvorimo ovo, moji moji. I Ema je dobila moji moji. I da vidimo kog moji moji ja je... Ja ću! Da vidimo kog moj moj je dobila Emilija. Evo, izvoli da vidimo, Žiđo. A pa, ja bih rekla da je opet ovdje u pitanju neki retki. Da ćemo da ga nađemo. Ima nešto naranđasto. Idemo na... A mogu ovo. Dorbles, to ćemo kasno. Ajde da otvorimo igračke. Molim te, mala sirena, molim te, mala sirena, molim te, mala sirena. Dobila si nešto glitterasto. Devojčice. Da vidim. Da vidim, da vidim glitterasto. Da vidim. Dobila si, ovo je pepeljuga. Pepeljuga, da ti pokažem. To je ovo. A, ne. Nije pepeljuga. Ovo je Alisa u zemlji čuda koja je pala na glavu. Tako. Pala je na glavu. I sad je vreme da otvorim moju barbiku. Pa ti si to jedva čekala, Džina, evo tebi Olaf, duvaj u njega i budi mirna, neka svetli. Nećeš. I Džinu interesuje barbika, naravno. Ajde, ajde, možeš ti to, Ema. Šta sad treba da se uradi? Ja, pa ovde treba da se otkači. Čekaj, ja ću, nemoj ti nožem. Evo, i... mislim da je to to. Evo je. O ne, pa treba da ju se otkaču noge. Sad ćemo i evo, slobodna je. Kako ti se čini? Ma super je, ovo mi je prva barbika koju sam dobila od Deda Mraza. I hoćeš da je čuvaš? Da. Ako se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribe se na naš YouTube kanal, ne zvonite za notifikacije i šerujte ovaj video, a mi se vidimo u nekom sledećih videa. Ćao svima i sretna nova godina!